ne, s trenerima onda ima problema. Da si nešto rekao na treningu ili stacioni nekom ili suigračima. Jesi imao problema zbog toga ili ti zapravo to bilo dobro? Pa imao sam problema. Ali daj reci malo, kojih problema? S kim? S kakvim trenerima onda uđeš u problem? Pa nisam imao problema. Ja s nikakvim, s nijednim trenerom nisam imao probleme. Recimo, ovakva je bila situacija. Mislim, sad nakon godina karijere mogu reći. Znači, kad su mene krenuli golovi ono, u Belupu, došao sam na sastanak sa glavnim izvršnim direktorom, sa Markulinom, koja onda, znači, njemu zahvaljujem za sve opće. Jer da njega nije bilo, ja nikad ne bi ni na Slavenu završio. Ne? Okay. Znači, to sigurno. Znači, sad možda ćemo se vratiti, možda nećemo, nema veze. On je rekao ovak, današnji nogomet suvremeni u to vrijeme funkcionira da jednostavno nije dovoljno da mi u Slaven Belupu imamo igrača koji zabija svaku drugu utakmicu gol. To si ti. Znači, morat ćemo i novine i sve, i zvat menadžere i ne znam, možda riješiti neki hotel menadžer, ovo ono, samo da ti se možda i digne cijena prek novina, prek svega, da klub zaradi na tebi, ne? Ali moraš stvarno ono pružati to kaj pružaš i biti ono, znači top. A sad, ja sam to možda malo čak i zloupotrijebio, ne? Znači, ono, dve utakmice me ne ide, ne znam, ja i dalje igram, niko me ne vadi van, ne? A opet me je, mislim, rijetko se dogodilo da dve, tri tekme nisam ništa napravio, ne? Stvarno me je išlo. Mislim, ono, sad se opet vraćam, recimo, na situaciju s Krunom Jurčićom, ne? Mm-hmm. Znači, on je, za mene, prijatelji smo dan danas. Vrhunski trener, po meni sigurno. Sad ono kaj je ono govore njegov from, ne, ovo kaj svi čitamo, ne. On je meni samo htio najbolje. Znači, vjerujte mi da bolje ne bih htio svome sinu, ja. I možda bi isto imao taj pristup, ali jednostavno to s menom u ono vrijeme nije moglo proći nikad. A šta je bio problem? Pa ne znam, on je, mislim, evo jedne situacije. Sada da kažem, ono što meni igrači kažu za njega da je s njim problem, da je on jednostavno prenametljiv uz out liniju. Da previše, da to nema veze to, jel? Pa, ja sam dobil kod njega 9 žutih kartona u polusezoni. Znači, ozbiljno, jer, ono, je, ok, slušao sam ga ja, stvarno, i čul sam ga, ali on je meni samo htio dobro. Znači, to garantiram s čim god treba. I stvarno, znači, bila je situacija na treningu, igramo, ne znam, protiv nekog, dan prije, ono, na skraćenom, obrana napad i ja uopće ne znam kaj sam krivo napravil ili nisam, igru sam ja svoju igru, normalno. Tam neka je polu lijevo, dve špice i on fučne i sve zaustavi. I ajmo momci, dođite svi. I svi oko njega. Ja ne znam da je uopće zbog mene zaustavio. I on sjedi, on čučne u sredini i mi svi oko njega. Ono, slušamo i on kaže, vrući. I ja odmah roleta, znači vrući. Ali on je stvarno htio, mi je dobro čovjek i kaže ovako, Bojane, pa iza tebe stojim ja. Ova ekipa, klub, cijela Koprivnica. Dok je on rekao, još nije rekao Koprivnica, već sam ja krenuo prema slačionu. Znači, ozbiljno. Znači, jer ja sam dobro sam igrao. Znači, nisam zabio puno najviše golova kao na sezonu poslije sam zabio puno više, ne? Ali znam da sam dobro sam igrao sve, ali on vjerovao da mogu još više. Znači, on je sam htio iz mene izvući još više kad je znao da ja mogu. Znači, mnogo trenera nije vjerovalo da se to može, ne? Mm. A on je 100% znao. I tu onda sam ja malo vraćao, jer sam nakon njega ja otišao u Njemačku, pa sam ja malo tu bistrio glavu, vraćao te neke situacije i to. Znači, i onda je kao to da se vratim, ja odem i onda me Pero Bošnjak dođe po mene, pa z ruku si normalno, ono, aj tu. I onda ja slušam do kraja i u stvari nije niš više rekao, nekako, aj idemo igrat, idemo igrat dalje. Eto, to je jedna s njim situacija, mada ih ima još puno više.